gledate scenu. Mlada glumica Tamara Dragičević aktivna je i u trudnoći. Osim što je snimila treći deo Vojne akademije, ona u devetom mesecu radi predstave. Na jednom javnom događaju blistala je u uskoj, zelenoj, pripijenoj haljini. Tamara, u kom mesecu si bila kad si snimala film? Kada sam snimala film, četvrtom, petom. Budući da će se uskoro poroditi, glumica nam je rekla i kako se osjeća, ali i da li je zadovoljna kako trudnoća napreduje. Sjajno i jako sam zadovoljna što sam imala tu privilegiju da sve vreme budem aktivna i da se osjećam dobro i da budem zadovoljna i nasmejana. Tamara je samo za naše kamere rekla i kako je provela proteklih 9 meseci. Da nisam morala da ležim i da sam i putovala i to je nekako ono što mislim da je bitno kada neko ima energija, ja imam dosta pa mora negdje da se troši. Međutim, lepa glumica u jednom momentu više nije želela da odgovara na pitanja o najsrećnijem događaju u životu. Pogledajte kako je odreagovala na naše pitanje. Hoćemo neko pitanje vezano za film? Hoćemo, da, da. Vojna akademija 3, mislim da je to jako interesantno, ali da? Da, pitala sam tvoje kolege. Da, da, apsolutno. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj sceni. Gledajte nas i sutra. Doviđenja.